Dobrodošli u naš novi, evo kao što vidite. Čekaj sam da vidim da se... Mi upravo počinjemo sa... Sa krećenjem, tako je. Zapravo u završnu fazu, ovaj put sam sa reflektoricom da vidim koliko mogu vidjeti. Damo baterija, aj čuj, te nisu punjeni od kak smo odjeli staraj punjeć. Što vidite, to je to. Eto ga malo. Serija krećenja kreće. To je sad gornji dio, pa imam malo podignuti kadar. Eto ga. Sad opet dolje malo. Pa opet gore. Evo ga, ću ga malo ukositi. Tako da te cijelo hvata, ali na minus 5. Imam reflektoricu, pa sad mogu te iz dalje ga snimati. O, da, puno je bolje sa ovim valjkom. Puno je lakše zapravo. Daj mi molim te, pazi da se ugasi izgleda. Moj se gasi, pa ti možeš mirati na punjač. Ako je tvoj u redu, moj se počeo gasit. Pa namedi na onu bateriju, tamo ti je. Jeste se prikazalo na ekranu da je naspojena? Je. Dobro. Ovaj. Pa onda spojiš na... Evo. To ti znam da se puni. Sad ćemo mi probati. Evo je tako. To sve
Ovaj donji dio ćemo morat nekak stavljati. Sad bi da mogu s bojom ili da bi letan hoće da... Pa mogu ga povući pa vidjeti šta će biti. Evo ga. Ćemo vidjeti šta će biti. Hoćemo morat da gledat, ali... Znaš kaj, ja ću njega boram preći, pa možda... Pa ćemo vidjeti šta će biti. Čekaj, daj da ostavi kameru možda, da ja ovo se... Jel mi, ti radiš? Sad ću da, ne moram otići po valjak. Dobro. Okej. Onda mogu se vratiti, dobro. Ja, ti piše bolje da je spojen na receiver, onda ti... Ide to on preko njega. Eto, dragi naši. Imali smo, morali smo malo smeća očistiti to sve, a ovo će morati vidjeti gled masu. Ovo smo sad tako krećili ko sebi i svome. A ovo ćemo još malo podebljati. Ovo sad udaljeno zapravo. Ovo će biti žesto kao borba sa krećenjem. Zvezda. Prvo je sad smanjit, jer je ovaj prazna koji je šal. Treba je ugasit, jer nema baterije, kužiš bar prazna se izgleda. Ugašena je. Svi se stalno nešto radi. Yeah. Ako slučajno čujete neko mumljanje brusilice, to... Susjed ruši kuću od svoje mame. Tako je. Susjed obnavlja kuću od svoje... Od... Sestri pomaže obnavljati ili šumoriti, više ne znam ko je šta. Od... da. Popravljaju kuću do nas. Odnosno podižu za kat. Kjo su popravljali? Ne dižu nego kjo su popravljali, pa eto. Ako čujete slučajno... A ću čuti. Sad tu treba...
Kaj je ljubav? Ništa, nos me zeza. Ma zezite, ne. Hladno je, evo. Sad bi trebala kamera doći sa fleškim, fleštajem, sa flešom, pa ovaj tu dio snimati, iza. Koliko će moći? Halo, kamerman. Da, da, čujem te, samo razmišljam. Tu dođe s moje strane i ide na minus 5. Ja ću ti se tu, a ti onda dođi tu, stisni pauzu i tu nekako dođi i to ti to. Evo ga, kao što vidite, da. Tu se događa nešto. Da, ovaj dio nećete vidjeti iz mašine, to je jako teško, ali ćete vidjeti ovaj gornji dio, gornji dio što bi rekli Srbi. Pa ćemo poslije za vrijeme pauze i pomaknuti mašinu i očistiti stvari. To smo, ako ste možda vidjeli u prethodnom videu i jučer nešto malo krećili, ali dobro. Tako da ćemo mi. Koliko kamera evo vidi. I ići malo više puta da zid upije boju i da to bude elegantno bijelo. Evo i ovo tu ćemo pofarbati. Treba ovako nekako ići. To tako. I nadam se da je kamerman malo i popotko. Za naše lokalne medije. I onda ćemo poslije vidjeti šta će biti dalje. Da li ćemo morati više puta ići, imat ćemo pauzu između da se to dobro posuši. I onda ćemo vidjeti kako stvari budu. Aha. Kako stvari budu stajale. Da. I koga što veliš u to, tri put bolje nek prije što je bilo. Pa je.
Sad ćemo mi vidjeti šta je i kak je ovaj dio tu. Aha, sad nam samo ostane ova dole. Sad ćemo vidjeti ovo dole kako bude bilo. Pada kiša, kiša, pa se stiša. Moj mali zeko. Kaj? Ništa. Moj mali zeko. Kako je zeko? Pa ti. Zašto je? Pa zato. Moj mali teček. Zašto? Ti ćeš te morati jako dobro umiti. I imaš palicu boje. Pa to je dobro. To je jako dobro. Jako dobro. A vrijeme vam je, dragi moji, pravo jedinsko. Da. Bližite skoro, skoro ljeto. Kamerman, slikaš? I, jel ima slika di valja gdjeva? Ko? Pa, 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 pa. E, pa ja pričam u kameru, a nema ništa. Što? E, zaustavila se kamera bila. E, imali smo mali. Je, koliko, koliko, fali? I koliko pa? Pa nisam sa zabunom umjesto aparata stisla pauzu. Nisam gledala koliko sam sad to primijetila da je... Koliko je uopće sad? Sad je 13 minuta. Ima na... Koji? Ništa, ljudaki, odmor, sat vremena da se ovo posuši, da ima što smo napravili. A do tada, živajte u našim videima. Da, tako je. Ja se još jedan put ispričavam. Dobro, stop skroz. Evo, kao što vidite, sad se bolje vidi ova gdje je bio mrak prije. Sad imam i svjetlo. Pa se vidi lijepo. Eto. Molit ću svoju dragu kamermana da dođe tu što bliže, koliko će moći. Ali nećete vidjeti, to je jedan čaša kojeg treba još osvježiti, mašina je vidite maknuta. Ja ću vam još jedan put pratiti što vam... Evo, ovako koliko mogu, samo na minus 5 maknem. Da. Tu ćete vidjeti za mašine, ali
to... Nećete baš i na mašine vidjeti? Da. Jeste ja ću... Unutra, ne može dvoje ljudi stati unutra. Da, ja ću ovo sad još povući tu od poda. Eto ga. I... Kao što vidite, sad je posvjetljeno. Ja nisam mogla prije to osvjetljati bolje. Jer su se punile baterije od... od rasvjete. Da. I u nastavku ćete vidjeti, znači, moja supruga će biti sa kamerom na plafonu, idemo u WC skidati staru boju. I tamo ćemo isto krećiti. Danas, tokom današnjeg dana ćemo si kupiti novu boju. Tako. Da. Ja se ispričavam što sam guzicu vam okrenio, ali evo ga. Mislim da će moj kamerman biti tu. Evo ja sam tu, da samo sam na tren otišao do banke. Da nešto vidim. Da, još ništa. Da, tu dođi. I prati razvoj događanja šta se zbiva, jer danas ovaj prostor se zatvara. Evo ga, zatvorit ćemo danas ovaj prostor i prelazimo na skidanje stare boje. I kao što smo rekli, nek niko ne misli da osoba u... Ovo se nisam smjela desiti. Zašto? Neka vlaga bila, šta je? O ne, ne, ne. Ovo ću to više ne dirati. Nekako to moram, to ću moram bleter kupit. I više ne dirat to. Tako te dio više ne dirati. Mislim da je sad zid super na topljem boju. Da je ovo sve zatvoreno. Da smo ga sad uspjeli spasit. Da smo ga sad uspjeli super spasit. Pustiti na sušenje. Mjesto da će smrditi, neće. Eto, malo mi vam smo uredili parking.
te pagato. Metterla un po' ora. Neće više stvarno neće to dirati. Sad ne treba vam puno vode kod bi ga. Nije po karti. Eto. Ovo će morati fakat krpati. A dobro. I to je to. A mi zatvaramo ovaj video i otvaramo novi. Ovo tu nećeš farbat. A ovo ti je železo. Opa. Nisam mogla, to je železo. Jete. Čekaj da vidim, a ja to uopće mogu nešto. To treba baš slako reći. Tako. Eto. A mi se vidimo u skidanju boje u kupalni. Da, tako je. Pozdrav. Dobro, došli. Natak. Naš novi video, zapravo... Nastavak. Eto ga. Tako, da bude bliže, da. Da bude bliže. I direktno. Šta? Neću niš komentirat, bolje nije. Ipak ću ostaviti to dolje. Jel ti je upravo dupe uhvatilo? Tako, bolje se vidi kad se ovak. I to dupe u prvom planu. Ne ti radim. Dobro. Dobro, to sam si mislila. Eto gram. Samo ovo moram upavit. Eto gram. Tako, ali zabranjeno na stanjanje s cicama na vrata. Oho, ne. Šta je bilo? Ništa. Ipak ću ja to staviti dolje. Lakše je nego u kupatilo da držim. Zato što svaki put ispadne ono što ne bi trebalo. Kaj to? Tvoja guza dođe u prvi plan. Pa kad si uzumirala? Nisam! Čuj, uzumiranje guze, daj mi ovu kanticu sa vodom. Evo, samo malo. Da se ja. S kockam. Eto ga, sad ću ti dat. Sad ću ti dat. Ajde, ljube, molim te. Evo, odmah.
Tak. Izvoli. Opa. Kaj, izumiranje guzi strogo zabranjeno. Da. Ta guza je da... Ta guza je, kak se kaže, zavljeta. Daj mi. Dobro. Da, da. Ja, ovo će biti. Ovo će biti. Pismo majici. Ovo bude vino. A dobro je, gle. Eto, ljudi, dragi, ovo vam je posao snova. To vam je posao. Koji se zove
Kako mi je, kako mi je. Kaj radiš, Ljubica? Opet mi noga počela zezat. Šta možeš, tako i kako je. Da mi molim te. Kaj? Pripremi mi boju. Ja ovako da ga tvorim. Oprat. Da ćemo probati to farbat. Dobro, ja boja je tu pored mene, samo ti trebam dodat. No,
dobro, ovaj dio mogu pomoći ga. Pa ćemo i šta će biti tu. Kad ne znamo. Dobro. Pozdravite. Tako je, tako se to radi. To se zove kamerman na dijelu. Na vjera bi volju. No. Pa dobro, nije ti se, kaj? Ne, nikdo sam se uvijela. Joj, nisi. Evo ga, u stvari vidite sad šta radi. Miješa boju. Evo je boje. Ako bude bilo da će partinu zida, ja sam patka. Ti si patak. Pazi! Pazi! Dobar sam u snazi! Pazi! Jel dobar sam u snazi? Oho! Ovo se zove kapanje. Neveliko. Ovo se zove? Tuš. Pa dobro. Ide dobro, bar za sad. Ali boje nema. Zovem se ja. Imam je. Ups. Tako da te vidim šta se... Ajde, kjarcu. Dešava. Kaj, sutra ili prek sutra bi... Mogu li ići kino? Pa mogli bi. Ja malo se drmamo.
Никакъв той Йосип Бабич звал. I eto tako, mi radimo sam, uradi sam. Sam svoj majstor. A da mi je vruće, ljudi. Ups, pazi. Yeah.
Ti ćeš morat malo je kistom oko ovoga. Dobro, to ćemo, moram bojler kupit. Znam. Moram litru dvije. Dve kile. Tri. Dvije kupit. Jer... Ja nemam više ništa. Eto, ljudi moji, ja ću morat kupit za četvrtinu, za polovinu vida bojicu. A sad, kao što znate, sljedeće usisavanje. A mi se s vama opraštamo i vidjet ćemo se u idućem dijelu. Tako je. Sam svoj majstor i mi zatvaramo cijeli projekt za jedno 5 godina, se opet vidimo u uređivanju. A do tada još sutra i pozdrav. Eto ga. Nas u drugom dijelu, kao što smo najavili, u skidanju pokušavam te... samo plafon, koliko možeš. Dam, dobro. Ja znam da tu nema baš neke velike nadrode, da ćeš sam moći. Ti otvorio. I ovaj koliko dugo već nisam dijeli ispod plafona. Da, mi se nalazimo kupalnicu. Kupalnica je jako mala. Tako. Ova kak vidite, vidite, to vam ja ne mogu bolje da špatu, evo je tu na ovom. Evo ti ga, evo ti je, izvolim. Možda čipši krom, ali nije toliko oštra ko ovo, ovo je baš brutalno. A ovo je, kura sam bati ne mislim. Nih mi Bogu prosti. To je. To će biti igračka za mog sina. Mene je ovo što radi. Kaj? Kad ću ovo iznad, kaj da skinuti, to je pitanje. Thank you.
Da. Čukaru, to malo je tu. Treba i tamo doći. Ono nešto mi mora tuti. A šta je to bijelo ispod? Letar, ne? Iskreno nemam pojma. Zdravo, daško, mrba. To nema me kukuca. To sam ja sad. Nažalost ne mogu drugačije jer je kupatilo malo. Pa iz hodnika koliko uspijem snimam. Je.
Evo da sam ispraznio sisavač. Sad nećemo samo puštati vodu, i to treba sve usisati. E sada, što treba znači ako ću ući u kadu, iz kadu se izvizati. Pazi da ne srušiš kameru. Onda tu budi Gordana i tu sam. Budi prisutna. Tu sam. Jer ja idem sve da budem. Ništa nisam rekla, samo kažem da je kamera iza tebe da paziš. Ja idem sebe ne vidim. I to je jako zeznito. Znam, samo sam ti rekla, ništa nisam loše mislila. Ti bila u maminom trbuhu, gdje sam se igra sa špatlom. Jel da? E sad ćeš tu imat više mjesta. Ajde kartu. Magarcu. Je nisko i nije nisko. Je nisko i nije nisko. Čekaj, evo ga. Metni sve u hodnik, tamo pored smeđeg odmara. Evo, može i tu nešto biti. Dobro, da. Ovo ti je dobro za zube, to znaš. Da, ali mislim da je te već prošlo kod tobe. Ovo mi treba laciti. Dobro. Oj, pardon, tak sam imala isto za, imala sam upravo zuba, ali to je prošlo rok. No, bam, treba baciti, boli. Možeš malo škicnuti na kameru, jer se vidi kad se radi. Vidi se, vidi se. Thank you.
Ne, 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 sad. Pa, ne. Šta bi ja to stavio, ne bi mogu sa ljestvama? Bojim se da ne. Šta stavite? Joj, majko, valjamo, da može samo... Ako nema, nema. Tu nema ništa. Onda ništa, dođi tu i prati nas samo kadar i sve to drugo pet. Sad će. Dobre. Samo prati kadar. Sivo sve. Možemo oprat samo i dekla. Da. A dobro, možemo oprat. Da, i to je to.
Znači šta bi ti meni mogao? Odi. Gore imaš čistih kanti, opranih, u drugom stanu. Odi po njih i natoči vode. Obično ne moraš ništa. I tu ćeš stajati pored mene i dodavat ćeš mi. Eto, dragi, znači, kao što vidite, riješit ćemo danas i ovu kupovnu. Vi ne vidite, jer je dosta malena. Znači da ću morati da... Da možeš? Možem. Ako ne, budem ja. Riješit ćemo danas i ovu kupovnu. I to je to. Ti si bio života, radosti moga. Evo, ja ti mogu riješit stvar da ne ideš skroz u kuhinju. Da. Nećem to sve tamo na mašinu. Evo ga. Uspjela sam. Evo ga. Dobro. To sad ide. Tu sam vam ponelo. Može. Tako ide. Pazit na momtel da ne počeo pati u kameru. Dobro. Početak izleći van. Da, pomalo. Tako. I ovako je na kosti da tu gleda. Čekaj, ovako. Malo ću te potignuti, evo ga. Tako, jesam. Evo ga. Ajde u pičku. Vidim, vidim koga.
samo polako. Tak. Vidiš, vidiš. Pokaži gdje stojim, da ljudi vide. Šta osoba? S invaliditetom radi. Vidi se, lijepo se vidi tamo ja. Lijepo se vidiš ti. Da vide da stojim na kadi. Nacrti! Nacrti ba. Evo vidite. Stoji na kadi. A to ste vjerojatno zaključili i bez da sam vam to pokazala. Da. Jer u kadu ne možemo s ljestvama, tako da je to jedini način da, nažalost, da skine ovaj staru boju sa plafona. Joj, bože. Zašto ove nove ne rade tako ko ova stara? Gledaš da imaš muža koji zna sve, a? Pležeš? Aha. Da, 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 da. Daj, okreni malo da ju ljudi vide. Ja sam uz... Daj, okreni. Pa ježi. Ne vidi se u kadi što radim. Ne na plafon. Alo. Lolo, lolo, ajmo. Teć, aj, aj, daj. Ne zezaj. Ja. Domaće jaje, dragi. Joj, daj. Sad te špari.
Da, ste nema pisanja. U WC-u. Dajde. Danas ste nema pisanja. Cijeli četvrkut. Pa vidi se koliko se može vidjeti, s obzirom da je kamera vani. Dobro, sve. Da. Ovo ćemo za čas riješiti, ovo će.
Молодец. Я вам народу там повозиться. Не могу еще. Добре. Два дня еще. Пауза. Пауза. И видимо все далее. Да. Evo nas, dragi naši, na Instagram profilu Ste Ekopar Dubok. Mi se javljamo i suncem oko paroka. Zagreba. Iz Zagreba. A inače... Če smo na Tomislavcu. Tako je. Točnije u parku u Sultane. I ovaj video će biti objavljen na našem YouTube kanalu za Blockhouse.org. Da. I eto, bilo bi nam drago da nas postavite i dalje gledati i pratiti i gledati naše videe. I da, produžili smo, proširili smo Ekopar kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naši budući videi sa kolačima. Tako je. Šta drugo? S plastičarskim dijelom i sa pećenjem isto, jer i ona peć je bila dobra, mislim, napola dobra. Ali, ali ovo će biti... Da, to je naša nova vidina.